Ivana Šolpić bila je smeštena u hotelu koji se nalazi baš u Starom gradu, a isti je, navodno, napustila u četvrtak ujutru 8. jula. Iako su je zaposleni, kada je krenula da odlazi iz hotela, obavestili da ima dodatne troškove za smeštajnu jedinicu u iznosu od 80 evra, Ivana pomenuti iznos za navodno nije platila. Smeštaj je platio momak koji je otišao noć pre. Ona je hotel napustila 8. jula, ali ne plativši dug. Reč je o dodatnim troškovima, kao što je minibar u sobi. Zaposleni su joj rekli koliko duga je ostalo, na što je ona rekla da će platiti, samo da ode do kola. Nije se vratila. Pokušali su da je dobiju i na telefon, ali im se nije javljala. Priča navodno sagovornik iz Budve. Ovim povodom oglasila se i Ivana Šolpić, koja je počela da se smeje kada je upitana za dug. Jel vi mene zezate? Ma kakvi, Bože, ne sačuvaj, budalaština. Nema veze s vezom, budalaština. Baš me blam da demantujem ovo. Naravno da nije tako, nemam pojma kako ste vi to saznali. Inače, svoje račune plaćam apsolutno. Budalaština najveća na svijetu. Prvi put čujem za to, rekla je Ivana.